Welcome on a video, and today I'm not gonna be talking, of course, Serbian because I'm with my friend Free Kick, Satsushka. Ow! I nastavljamo novi serijal, imali smo dovoljno lajka. Što se tuži? Ok, ajde da krenemo. Ove epizode će radimo više nego prošle, pošto je prošlo samo da nađemo mesto. I kako vidite da smo malo krasili ovo mesto, imamo već... Oj, izvini. Bilo lepo mesto, ice spikes, nismo ništa dirali. Ja sam našao konja i saddle i mali farm od krave i imamo šurike i tako sve stvari. Ja sam našao moje kuće, ali je uginulo. Da, moja kuća je šovjek tu i nazvao sam ga Maroki. Da možete vidjeti, bukvalno, pre nego što je ovo krenuo, tamo smo htjeli da krenemo snimamo. I nešto se desi, zver 27, what? Ne znam kako se zove. Nešto mu se desi sa mišom da udari moje kuće i krenuo da napada. Ovo, njegovu kuću koju je on našao i moja kuća pobedila i nažalost. Šta se desilo? Uginulo je. Ajde spavamo. Okej. Inače, prvo što ću radimo je da majnujemo, pošto je to najbitnija stvar. Vidite nas, iron armor bljak. I između epizode sam skupljio level i pogledajte što sam dobio. Pogledaj. Nema da ga ne imam. Čuo ga ne imam. The Chosen One. Bam. Ultimate pickaxe. Ima. I imamo da majnamo. Mali smo ovaj put napravili. I kad krenemo majnamo će napravimo neki montaž. I... Pobedit će ko dobije više dimanta. Vidimo se dole. Zašto ideš u nas ovo? Padne se, mi ću padneš u lavo. Ovamo. Okej. Videli ste timelapse i ja ne znam tačno koliko, opa, ovo su njegovi dimanti. Ja ću da izmanem, pošto ja jedini imam fortune pick, da vidimo koliko bi Unkobayagi kao on mine. Ja sam dobio nekoliko. Koliko si ti dobio? 10 dimanta od ovoga. Šta ima još tamo?
ovo je njegov mine. Od pre neki dan. Mhm. Čekaj, ako vidiš neki cave, stani, pošto i tu ima. Opa, vatno! Stani, ima i ovam u ovoj cave isto. Uzmi ovo. Ne, vrati se, ima još ovamo. O, što će bi... Da vidimo ovdje šta ima tu, opa, Ima. Ima li još tamo? Ne. Kako ješ me? Čekaj da vidim sad ovdje šta. X-rayer, x-rayer. Da. Nema ni, evo kraj? Kraj. Bola me prst jed ovoga. Evo ih, vejno dostan. Ajde vidimo. Jel si pokupio nešto? Nope. Okej, 38 imam. Nešto jedno mjesto ovdje imam. E, imaš još negdje? Ne. Jel si pokupio nešto? Imao. Aha. Opa. Evo ih. Mislim da nemam više, nemam više. Koliko za sad imaš? 6. E, au! Ja sam pogrešna. Gdje su mi sad? Ovo su njegovi dijamanti. Opa, dajte mi da vidimo. Imam 20 već. What? A da. Ode mi ono zablokirao put. Pet godin kasnije. Trčanje prosto. Op, evo ih. Prvi koji sam našao. Bam, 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 bam. Bolo se bagujem. 31. Da. Uuuu. Pogodi koliko imam. Koliko? A pogodi. 41. 51. Zver je već, žuri se, hoće chestplate. Da vidimo. Bam. Uf je. Bam. Jeeeee. Konačno dijamanti. Jeeees. Da li možemo da enchantamo nešto? Lepo. Protection 3, neću protection 3. Ja nemam 3 ove levela. Ti napravi fortune prvo pickaxe. Vidite ovo. Možda mislite da ovo glupo, ali... Bam, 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 bam. Puuu! Ne treba mi više to, kad sam full diamond. Oooo, nedostalo mi ovo. Sad mi samo fali elytra. I netherite armor. I mnogo stvari mi nedostaje. Moj lab vault 3 bloka ima. E, sada idemo ultimate, nešto što... Glavna stvar ove što smo krenuli ovo je nether update. Imaš ti neku hranu? I redno ko uzim pola ovi chickens. Hvala. Chickens. Kako si biš pravi shield, ja sam zaboravio. Kako si zaboravio kad si pravi shield? Jedan iron čak gore i onda opet ćemo ultimate. Baš me zanim... Ovdje smo zajedno. 3, 2, 1, wow! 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 Bastion! Koji su šanci da smo se ovdje spawnali? Umri! Mamu ti, ne, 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 ne,
ćemo gore na lavo. Ne. U lavo. Gorno li što je lavo. Nisi treba da ima FP. Ne. Koliko vas je? Plinte me dobro. O, dva srca. Dva srca. Healuj se. I mene za malo glavu. Pazi u lavo da se ne gunu. O, moga. Pazi. Možda nismo trebali da idemo, ne. Nisi snimao? Ne, jesam nego. Možda nisam trebao da se razbijem do pola srca. Yes. Healim se. I ovo će biti... Ups, izvi. I ovo će biti kraj epizode. Ej. I ovo će biti kraj epizode. Jako vam se... Ej. I ovo će biti kraj epizode, jako vam se sviđalo, like and subscribe i... Jo, šta radimo, stani, hoću to... Ovo će biti kraj epizode i valjda vam se sviđalo, uradili smo što više, nemoj bre na ovo! I valjda vam se sviđalo, bilo je zanimljivo, ubićeš me, znam se, bilo je zanimljivo i da, like, subscribe, notifikaciju uključite i... Uskoro nova epizoda dolazi. Sad ću ti pojedem celu tortu jednu zalogu.